Da li će nekada doći na red za uređivanje ulica Nišavski odredak, česme prema Krupcu, kolovoz je sve uži, pešaci su veoma ugroženi, bilo je nesrećnih slučajeva, to i Vrapci pitaju. To smo pominjali takođe više puta, mi trenutno projekat radimo i radimo ga već malo duže vremena, zbog velikog problema tamo u denivelaciji, tako da naši projektanti imaju zaista puno problema i pune ruke posla, ja očekujem da negde do polovine godine, tamo do kraja juna, projekat bude gotov. Taj projekat je takođe, iako se radi ove godine, ušao u plan kapitalnih investicija. Ispašće da sada se vadim uvek na plan kapitalnih investicija, ali zaista to je dokument koji definiše investicije u narednih 4 godine i moramo da se na njega oslanjamo. Tako da kažem, taj projekat će biti do polovine godine gotov i takođe će biti veliki iznos, jer se radi kompletna rekonstrukcija, dakle od drugog ringa pa sve do pijace. Za potez od pijace, od Trga Republike do Nikola Pašića, projekat je već završen, to će biti dakle jedinstveni jedan projekat koji će obuhvatiti kompletnu sanaciju, rekonstrukciju, kolovo se spušta, dakle zbog denivelacije dvorišta, uređuju se trotoari, javna rasveta, kišna kanalizacija, dakle kompletna rekonstrukcija će biti u pitanju. Ali, 4 godine. Ali da, projekat još uvijek nije gotov.